U mestu u kom živim postoji verovanje da je jedan park uklet. Moje društvo i ja volimo u njemu da provodimo vreme jer smo tamo uglavnom sami. Često sam se pitao zašto ljudi izbegavaju tuda da prolaze. Baš kao i tog dana, kada sam sa društvom se našao u parku, ni na kraj pameti mi nije bilo da ću odgovor na svoje pitanje dobiti već sutradan. Roditelji nam nisu dozvoljavali da dugo ostanemo u parku, ali znate kakvi su tinejdžeri. Te večeri smo rešili da prekršimo obećanje i ostanemo još malo, iako je pao mrak. Kao i obično, bili smo sami i pričali o nekim svakodnevnim stvarima. U jednom trenutku naš razgovor je prekinuo snažan vrisak. Uplašili smo se i odmah krenuli prema izlazu. Stigli smo do pola puta kada se začuo drugi vrisak. Bio je jači i činilo mi se kao da je neko vrisnuo baš tu ispred mene. Svi su krenuli da trče, samo sam se ja ukopao, nisam mogao da se pomerim. U tom trenutku me je neko snažno uhvatio za ruku, toliko jako da su mi ostali otisci prstiju. Bio sam sam. I to sigurno nije mogao da učini neko iz mog društva. Svetiljke u parku su počele da se pale i gase, i ja sam nekako uspeo da skupim snagu i potrčim. Trčao sam, čini mi se, brzinom svetlosti i za 5 minuta bio sam kod kuće. Mama mi je rekla da više i ne pomišljam da idem u taj park. Sutradan su na vestima javili da su sve svetiljke u parku pregorele i da je nađeno dosta krvi. Ali da ne znaju čija je, jer nije pronađeno ni ljudsko ni životinsko telo. Nikada se više nismo usudili da kročimo u taj park. Šta se te noći tu dogodilo ni danas ne znam, ali sam siguran da je neko zlo.